Jeste, po amandmanu. Mislim da kolega Orlić zaista ne zna mnogo o ovoj temi. Poslaniče, znači niste dobili pravo na repliku. Oduzimam vam reč ovog puta. Ne. Pa hoću o amandmanu. Ne, možete samo po amandmanu. Ovo je krajnje nekorektno, ali krajnje nekorektno prema predsedavajućem. Krajnje nekorektno, možete ponovo da se javite po amandmanu. Krajnje nekorektno, želeći da izazovete repliku od poslanika. I krenuli ste pežorativno. Ko je razumeo, ko nije razumeo? Izvinjavam se. Gospođo predsednice, izvinite i kolegice. Nemojte ni meni da se obraćate. Dobro, neću primam vama, izvinjenje. Gospodine Orlić, izvinjavam se. Da li želite po amandmanu da govorite? Izvolite, dakle, prijavite se da bi mogla vreme da vam vratim. Pa evo, prijavljen sam. Pa onda ste potrošili 49 sekundi na ništa. Na raspravu sa vama, koja je nepotrebna. Dakle, ovaj amandman, kao i prethodni amandman koji je podnet, u svojoj suštini ne menja ništa. I ja mogu sada da se kladim da postojeće rešenje koje u sadašnjem zakonu u velikom procentu se poklapa sa ovim što se nalazi ispred narodnih poslanika. Ako to ne mogu ja da potvrdim ili vi, evo tu je gospođa iz Narodne banke koja to može da potvrdi. Prema tome, taj argument, građani Srbije, izvinite, oni vam brišu čitav jedan segment koji uređuje pitanje učešća u organizaciji i formiranju osiguravajućih društava, pada u vodu. Pada u vodu. Dakle, pravo narodnog poslanika je da briše jedno rešenje za koje smatra da je loše. Postojeće rešenje nije lošije od ovog rešenja. I vi to dobro znate, siguran sam. Ali vi znate kako glasi. Aj baš da čujemo sad. Hvala.